Nakon ukidanja vanrednog stanja u Srbiji, ponovo su se stekli uslovi za organizovanje vašara u Šidu, koji se tradicionalno održava svakog 15. u mesecu. Javno komunalno preduzeće Standard u Šidu ovog puta uložilo je dodatne napore kako bi sve proteklo u najboljem redu, uz poštovanje svih mera zaštite koje preporučuje medicinska struka. Prethodno je kompletan prostor uređen i očišćen, pokošena je trava i urađena dezinfekcija. Jutro su otvorena samo dva ulaza na kojima su postavljene dezo barijere, a svi prodavci su razmešteni tako da su tezge na određenoj udaljenosti jedna od druge. I koliko dugo dolazite na šidski vašar? Ja dolazim jedno 15 godina, ovoj moji firmi i prije ranije su dolazili tu. Sad ne znam koliko godina, 3-4 godina, od kada vašar postoji verovatno, nemam pojma, ali dugo godina. Kako vam se čini sad ovo što je bila pauza pa je ponovo pokrenut? Oseti se, nema naroda, nema ljudi iz preka, nema. Ovo što ima domaći, ovo što ima okolo sela, to nije vredno. Veliki troškovi, daleko Beče, ima tako da... Ali što da uradiš, bit će bolje. Kad puste njih, onda će biti dobro. Kako danas ide prodaje? Slabo, danas slabo. Koliko dugo dolazite na šidski vašar? Dođemo stalno redovno, kako je bila ova korona, pa ne dolaze. Jel vam nedostaje šidski vašar? Pa kako da ne. Mi volimo ovaj vašar da budemo uvijek stalno naše mišterije. Budemo mi uvijek stalno ovde. Kako danas ide prodaje? Slabo, slabo. Jel koriste ljudi maske i rukavice? Pa momentalno imam ja u kola, nisam stavila. Šta ste sve doneli danas? Paradajz, krompir, jagodu i bananu. I kako ide prodaje? Lepo. Lepo ide. Za prvi vašar lepo. Jel vam falilo ovo što dva meseca nije bilo vašara? Jeste. Jako. Jel vam nedostaje ovo vašara ovo što nije bilo dva meseca? Pa jeste, pošto sam posetila s vašara, volim da prošetam, ali inače sa prodajom nismo dolazili do sad na vašar nikad. I kako ide prodaje od jutra? Odlično. Odlično. Pada, danas je pošto. Ima dosta kupaca? Ima dosta. Prodali smo dobro, tako da je dobro prodaje. Za ovaj vašar važe nova pravila ponašanja kako za prodavce, tako i za kupce. I jedni i drugi treba da nose zaštitne maske i rukavice i poštuju fizičku distancu od 2 metra. Većina njih koje smo danas zatekli u kupovini ipak nije imala maske i rukavice. Šta ste kupili danas? Motke i sve. Za čekiće otkivat kosu i štima cigu. Da ne kažu da je brez motike. Ajde, ti mi daj ovo da ti možda donat bolje na tebe. Evo motike. Da, sam kupio salvete neke, maramice, sir, gaudu. Kupio sam jedan poklon, ovaj esteg za 12 osoba. Čaše neke i još krem bananice i tako. Nosite masku? Obavezno. Pa ja sam penzioner, ja ne mogu bez maske. Ja nisam izlazio, uopšte nisam izlazio. Tek nedelju dana kako izlazim, znači uopšte nigde. Od detinjstva volim da dođem na vašar šiski. Nije bitno šta ću kupiti, da li je nešto u pitanju da se kupi, ali mnogo volim da posetim vašar. Šta ste danas kupili? Evo, danas imam nameru da kupim stolnjake. I da pogledam nešto od cveća, cveće obožavam, mada sam u lepom mestu, u Bikiću, živim i mnogo obožavam prirodu i lepotu cveća. Današnji šidski vašar je koji imao raznoliku ponudu proizvoda koji su se prodavali od nameštaja, tepiha i zavesa do paradajza, krompira i cveća, ali i začinskog bilja, može se slobodno reći nije bio kao oni pre epidemije, ni po broju prodavaca, ni po poseti kupaca. Većina njih s kojima smo razgovarali se slažu da će povratiti stari sjaj otvaranjem granica prema Hrvatskoj i Bosni i Hercegovini. Važno je da licidarska srca, kao jedno od glavnih vašarskih obeležja, pored prasetine i jagnjetine, ni danas nije izostalo.